Sutra novi dan, a u nedelju je nova utakmica. Sutra je četvrtak, pošto je lepo vreme, mi smo na Keju. Na Keju. Dobro, da izbacimo u nedelju. Ovu. Nedelja pet u Beogradu protiv OKK Beka. Ekipa koja je, koju dosta dobro znamo, sa par isto igrača koji su igrali prvu ligu, nekih mladih, talentovanih, tako da će imati ozbiljan zadatak. Vidjet ćemo do koje mere će stići Pavle Stepanović i Miloš. Trenutno će biti na terapijama, ali mi ćemo dati sve od sebe svakako ozbiljno. Jesu oni neizvesni ili u procentima gde su? Jer bez njih je to teško odigrati tamo, bez obzira ko je. Da, bit će jako teško, to je činjenica, ali vidjet ćemo. Ne znam šta da kažem, mislim da je postoji šansa da igra. Sutra će Miloš biti na snimanju, Pavle je već snimao, tako da sačekat ćemo. Srećan put u Beogradu. Dan po dan, zahvaljujem. Dan po dan.